spreman, zgodan i elegantan i ja dočekam da pokupi naše nominovane za drugare. Darko, izvoli. Dušice, video sam da su koferi već spremni, a da vidimo da li su Milica i Beli spremni. Dobroveče, gde ste? Jel ste spremni? Spremni. Da, dobro. Dobro. Ćao, ćao. Ćao, Milice. Kako si? Evo ja dobro, kako ste vi? Korektno. Pa? Pa? Za sada okej, vidjet ćemo posle, kako, mislim, u svakom slučaju kako god bude, bit će. Kako bude, bit će. Znate da narod odlučuje, da odlučuju gledalci, ali mnogo može da vam pomogne pobeda u duelu. To donosi 50% više glasova. Zapravo dupliraju vam se glasovi. Smislili smo jednu zanimljivu igricu za vas. Joj, zanimljiva, Darko, brza, znaš da si neće smotana biti teško. Za igrice. Pa, nemoj samo da je nešto... Pa isto. Dubljenje na glavi. S druge strane imamo jednog sportistu. Dubljenje na glavi. Sportistu koji je spreman uvek oran za akcije, ali ovde se sada traže nešto drugo. Sada će vam biti jasno šta to. Možete kofere slobodno i tu da ostavite. Da možemo. Pa možete da vam ne smetaju. Vreme je da se upoznate sa pravilima večerašnjeg izazova. Dobroveče, dobroveče, kako ste, jel ste dobro? Drago mi je što vas vidim. E, zamolit ću vas pre nego što počnemo da se svi pomerite skroz do zida kako bi Milica i Beli mogli da vide šta treba da rade. Tiho, drugari. I vi, vi. Dakle, Milice, Beli, mislim da vam je sve sada i više nego jasno šta treba da radite. Svi smo ovo igrali, da tako kažem, i radili kada smo bili mali. Dakle, imate brojeve, treba da u što kraćem mogućem roku povežete, spojite ovim markerom sve te brojeve i da dobijete fotografiju, sliku. Vidjet ćemo na kraju šta će to ispasti. Ko prvi to uspe, njemu ćemo ili njoj duplirati glasove i na kraju ćemo saznati konačne procente. Da li su vam pravila jasna? Jasno. Evo, ja ću vam dodati markere i na znak velikog šefa približit ćete se ovom štafelaju i vreme je da izazov počne. Veliki šefe, daj nam neku super muziku. Izvolite. Vodite vaše cimere, vaše zadrugare, takmiče se Milica i Beli. Mensur već dobacuje, navija, pruža podršku svoje lepše polovini. Trudi se i Beli. Ko će sada prvi završiti sliku, vidjet ćemo. Da bismo mogli se lepo da vidimo, zamolit ću vas da se pomerite skroz, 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 svi, svi, svi. Pomerite se, molim vas, do zida, da ne bih morao da počnem da bijem. Ali moram da proglasim da pobednika već imamo, a to je Beli. Beli je završio svoju sliku. Veliki aplauz za Belog. Beli je odneo pobedu u ovom izazovu. Ljudi, zamolit ću vas sada da se pomerite svi do zida. Ponavljam 17. put. Ali, eto, i 18. što da ne. Moje sunce je lepše. Dakle, yes. Pobedio je Beli, njemu ćemo duplirati glasove. Dušice, ja dočekam da mi saopštiš procente. Idemo kod tebe. Joj, Darko, i ja isto. I upravo su glasovi stigli. Polako, ali sigurno karačam. Koračam ka njima. Hvala. Opa, situacija je sledeća. Sluši. Hvala ti, Dušice. Tiho! Tiho! Zamolit ću osjećajno da se pomerite. Da vam kažem, pipavo i gusto. Jedna osoba, nakon dupliranja, ima 59% glasova, a druga 41% glasa. Boga mi gusto. Skoro nismo imali ovakvu situaciju. 41, 59. To je 100 u zbiru, jel da? 59% glasova nakon ovog duela ima... Milica mi se
Milica Veselinović, Milica ostaje u zadruzi, možete da joj čestitate. Beli, nažalost, sa 41% glasova napušta zadrugu. Imate malo vremena da se pozdravite sa njim, da ga zagrlite, ošamarite, šali se naravno, da se pozdravite sa njim, poželite mu srećan put, jer se neko vreme nećete videti. Evo, ti. Dobro. Čekaj, stani, uđi. Uđi da duši. Tu je, kolega, gledamo. Pozdravite, brat. Pozdravite se sa Belim. Čim nam je veliki šef pustio ovu muziku, to je znak da treba da krene. U studiju ga čeka Dušica. A pred Ivanom su brojni zadaci. To je da prokomentariše ove zadrugarske tajne izbivanja, da imenuje vođu za narednu nedelju. Ko će to biti, saznaćemo sutra ujutro. Beli, vreme je da krenemo. Beli! Beli, jedno novo iskustvo životno svakako za Belog. Beli, bilo nam je lepo sa tobom, drago nam je što si bio deo zadruge, ali eto, došlo je vreme da se pozdraviš sa zadrugarima kao što jesi. Pozdravio sam da sve okej, bilo je lepo. Aj, brate, sve. Samo je ga prebaci stvari, brate, nije. Nećemo, brate, ne se gledati. Idemo, brate. Beli, vidimo se. Beli, sve.